Dobar dan poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i Misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Branislav Kovačević, budistički teolog i jedan od osnivača Theravāda budističke zajednice u Srbiji. Branko, hvala ti što si sa nama danas. Drago mi je i zadovoljstvo mi je da ću moći da porazgovaram s vama o temi koja me interesuje. Očigledno današnja tema je budizam, a imamo pravog sagovornika za tu temu. Pa evo za početak možemo da kažemo ovoj našoj publici koja nije dovoljno upoznata sa budizmom. Šta je to budizam i da li je to tačno da je budizam tek neka filozofija više nego religija? To je na zapadu jedna od glavnih tema i dilema oko budizma, pošto naravno mi ne znamo dovoljno o budizmu, to je jedna za nas strana religija koja nije autohtona. I onda ljudi imaju različita pitanja. Jedno od čestih pitanja koje mi postavljaju je to šta je budizam, da li je budizam filozofija ili religija. U krajnjoj liniji to i nije toliko bitno pitanje, pošto je budizam praktična stvar, budističko učenje je praktično učenje. Tako da možemo reći da je budizam način života ili filozofija života ili umetnost života. Kad mi kažemo filozofija, to mislimo da je nešto jako apstraktno i neprimenljivo. Tako da u tom smislu budizam nije filozofija, ali s druge strane nije ni religija. U onom smislu kojem ga mi shvatamo na zapadu danas, kako mi razumemo religiju. Religija je, znači ima dva pojma, Bog, svemogući Bog koji je stvorio ovaj svet i postoji duša, deo božanski deo u nama. Međutim, Buda i budistički mudraci govore o nečem drugom, to je da zapravo, ili to je budistički stav, da ne postoji takav Bog, koji je stvorio ovaj svet, isto tako da taj privid duše, tog ja, tog ega koji je u nama, da je to samo privid, da je to zapravo sklop elemenata koji funkcioniše, ali se neprekidno menja. Pošto znamo za dušu je karakteristično da je nepromenljivo, ona je nešto što večno što ostaje. Međutim, to što u budizmu mi tumačimo kao ego, ja, sopstvo ili duša, naša suština, to je nešto što je promenljivo, tako da ti koncepti se razlikuju. I onda je to vrlo teško u zapadni koncept ugurati nešto što je van zapada, van Evrope, van tog nekog zapadnog kruga ili kruga tih abrahamskih religija. Ali, eto, ako proširimo malo pojam religije, mi možemo reći da budizam jeste religija, pošto on ima elemente religije. Postoje naravno sledbenici koji odlaze u hramove, obavljaju neke rituale, imaju neka verovanja i tako dalje, ali kažem ova dva ključna pojma teološka se ne mogu promeniti na budizam. Po tome je budizam i jedinstven na teritoriji svih. A onda se nameće jedno logično pitanje, da li onda postoji vrhovni kreator u budizmu ili ne, koji je stvorio po budizmu celokupni svet? Ne, Buda je, kažem, pošto njegovo učenje je vrlo praktično, on se nije bavio tom vrstom metafizičkih pitanja. Kad su ga pitali, on je u nekim prilikama jednostavno odbijao da odgovori na takva pitanja, pošto je smatrao to gubljenjem vremena i skretanjem na sasvim neku drugu stranu koja ne vodi ka cilju koji je on želao, a njegov cilj i cilj budističke prakse je zapravo oslobađanje od patnje. Da postanemo srećnija, zadovoljnija, uravnoteženija bića, a ne da budemo neki filozofi koji će razmišljati da li je svet večan ili nije večan, da li je ovaj svemir večan, ko je stvorio svet. Mislim, on je u principu govorio da je svet večan, da se on prolazi kroz, odnosno ne da je večan, nego da ne postoji početak, mi ne možemo da otkrivamo početak sveta. Tako da svet se razvija, to je neka kosmološka sad ideja budistička, razvija se kroz cikluse. To je nešto slično zapadnoj nauci ili kako se danas to tumači. Dakle, svemir se širi i u ovom trenutku se širi, tako nam kaže astrofizika. Po budističkom učenju on se širi, u jednom trenutku će početi se skuplja se u jednu tačku, ponovo se širi, to je opet Big Bang i onda opet se skuplja i tako dalje. Znači, prolazi kroz nebrojeno mnogo ciklusa. Sad, da li je to bitno, da li je 1000 ciklusa, 100.000 ciklusa, da li je na početku bilo neko biće koje je stvorilo taj svet ili nije, to za nas u ovom trenutku nije bitno, kao ljudska bića. Šta meni znači da li je 10.000 ili 100 miliona ciklusa prošao, uopšte nije bitno. Tako da, u tom smislu Buda nije mnogo obraćao pažnju na ta metafizička pitanja, već je pokušao da uputi ljude na praktične stvari, da mi posmatramo same sebe, da posmatramo svet oko nas, da nešto naučimo i da vidimo gde pravimo greške, gde mi zapravo, radeći ono što inače radimo po nekom automatizmu, gde mi zapravo uvećamo svoju patnju. Dobro, govori se da je glavni cilj budizmu prevazilaženje ovog materijalnog sveta i to bi bilo možda neko prosvetljenje. Šta bi bio konačni cilj jednog budiste i šta bi bilo nakon tog cilja? Kad kažemo prevazilaženje patnje i ciklusa reinkarnacije, šta onda? Ne radi se o tome da mi prevazilazimo materijalni svet, ne možemo mi da prevazimo materijalni svet pošto su mi deo tog materijalnog sveta, tako da Buda nije imao taj problem sa materijalnim, kako se to obično na zapadu govori, telo i duša, pa je sad duša u tamnici tela i ne znam šta, mi treba da kroz samo mučenje treba da kažnjavamo svoje telo i da time oslobađamo dušu. Ne, te ideje ne postoje u budizmu. Zapravo, Buda je prošao taj put kada je počeo da se postao asketa, da tako kažem, on je krenuo tim putem samo mučenja, jer je naravno ta ideja bila živa i u Indiji. I on je nekih 6 godina bio asketa koji je sebe mučio glađu, žeđu, toplotom, stojeći na suncu i tako da je različiti ti neki asketski vežbama. I onda je došao do praga kada je zapravo shvatio da ako nastavi dalje, to je samo put ka samoubistvu zapravo, nema dalje. I onda se okrenuo od takve prakse i zato je, kažemo, da je on našao nekakav srednji put između samoubilačke askeze, da tako kažem, i nekog prepuštanja čulnim zadovoljstva, nekog hedonizma. Dakle, on je pokušao da napravi balans. E sad, pitao sam me šta je zapravo krajnji cilj prakse. Krajnji cilj prakse je ono što sam rekao, da je oslobađanje od patnje, a kroz razumevanje patnje, kroz razumevanje na koji mi način stvaramo sami sebi patnju. Jer obično mi mislimo da je patnja ili deo sveta, odnosno patnja koju mi osjećamo uzročnik je ili svet u kojem okolnostima, u kojem se nalazimo, ili drugi ljudi. Kada malo bolje razumemo, vidjet ćemo da smo mi ti koji stvaramo sami sebi patnju svojim reakcijama na ono što nam dolazi putem čula ili kroz naš um, naše ideje, sećanja, planovi itd. E sad, pitao si me isto šta je nirvana, ukoliko sam razumio šta je kraj... To posvetljenje. Da, probuđenje. Ja volim da koristim, umesto prosvetljenje, ja koristim termin probuđenje zato što je Buda, zapravo znači Budan i u izvornom jeziku je to onda probuđenje, postati Budan. Ta ideja je da smo mi zapravo kao u nekom snu ili u nekom bunilu i mi ne vidimo stvari kakve zaista jesu. Mi vidimo stvari kakve se prelamaju kroz naše predubeđenja, naše ideje, naša priželjkivanja, kako bismo mi želeli da stvari izgledaju, ali ne. Dakle, probuđenje je razumevanje. To je, u budizmu počinjemo od nekog poverenja, ono što zovemo ili vere, poverenja, kao što imamo poverenje u, ne znam, nekog lekara kad idemo na operaciju, pa sad čuli smo, aha, on je dobar lekar i imamo neko poverenje. Ali to poverenje proveravamo tako što kad se završi operacija mi pogledamo je smo zdravi ili nismo. Je tako isto i sa budizmom je. Nema mesta za slepu veru, nego postoji na početku mesto za poverenje i kako mi idemo, Buda stalno ohrabruje da mi proveravamo te savete ili te metode, prakse, da proveramo na koji način oni deluju na nas i da onda radimo, kako kažem, neku korekciju u odnosu na nas. Tako da je naša praksa nešto što je lično, nije to neki šablon po kojem sad svako ide A, B, C, D i stićemo na E. E sad, to E na koje ćemo stići, dakle, postoji dve vrste probuđenja. Jedno je probuđenje, da kažem, tokom ovog života, ono što se desilo i Budi u 30 i ne znam koje, on je 29. 35. godini, dakle, on je razumeo ovaj svet, razumeo je našu poziciju u odnosu na ovaj svet, razumeo je našu reakciju na taj svet i šta se to događa sa nama. To je jedno probuđenje i onda je naravno još 45 godina živeo tako što je podučavao svako ko je želeo da ga sasluša. E sad, ono što se događa, i to je nibana ili nirvana. Ja koristim i neke termine, zato što ja pripadam, to možemo isto posle reći, postoje različite tradicije u okviru budizma, ja pripadam Theravāda budizmu, rekao si da sam jedan od osnivača Theravāda budističke zajednice, i mi koristimo tamo ne sanskrit, koji je, nirvana je reči sanskrita, nego koristimo pali, jedan drugi indijski jezik na kojem je sačuvan budistički kanon. I na tom pali jeziku se taj termin zove nibana. A šta sam termin nirvana znači gašenje. I sad onda ljudi kad čuju gašenje, to izgleda neko jako, kako kažem, negativno, sumorno, šta je to gašenje, kao samoubistvo neko. Ne, upravo iz ovog što sam ti rekao, nibbana znači, ili nirvana znači gašenje i znanje, probuđenje znanja. A čega gašenje? Pa ne života gašenje, nego gašenje strasti, odnosno vatri strasti koje u nama gore. Jer je glavni problem naš, zašto mi stvaramo sami sebi patlju, upravo ta strast, to vezivanje. Mi se vezujemo za stvari i želimo da nekako upravljamo mi stvarima kako prema našim očekivanjima, prema našim priželjkivanjima. Naravno, neke stvari možemo do izvesne mere, ali uglavnom stvari su vrlo kompleksne i mi smo sve tek jedan faktor u toj celoj mreži. I zato je budističko razumevanje sveta je razumevanje mreže uzroka i posledica, u kojem smo mi samo jedan uzrok, a mi bi želeli da budemo jedini, neki svemoćni Bog. Tako da gašenje tri vatre, zapravo strasti, neznanja i žudnje. Žudnje za... Tamo Buda u svom nekom prvom govoru u kom je objasnio svoje učenje, on govori o, to se zove tanha, tršna na sanskritu, to je žeć. Znači ugašenje tri žeći. Žeć za čulnim zadovoljstvima. Kama tanha se zove, kama je, ono znamo iz Kama sutra, govor o čulnim zadovoljstvima. Dakle, kama tanha, prvo gašenje, mi pokušamo da ugasimo tu prvu vatru naše strasti za čulnim zadovoljstvima. Zato što mi mislimo, kako prosječan čovek ili mislim većina nas, kako mi zamišljamo sreću? Pa mi zamišljamo sreću uglavnom da imamo čulna zadovoljstva, da imamo dobra hrana, dobar seks, dobra, ne znam, kroz sve čula, sve što je prijatno. Znači oči, uši, nos, mirisi, prijatni, ne smrad, nego mirisi, prijatni ukusi, to što sam rekao, dobra hrana i telo, dobri dodiri, znači to je seks. Isto tako, naš um u budističkom sistemu je 6 čula, za razliku od zapadnog gde imamo 5, znači i um se smatra čulom. Zašto? Zato što je on onaj čulo koje registruje ideje, nematerijalne stvari. Znači, naša sećanja, priželjkivanja, emocije i tako dalje. To je jedna, znači, bava tanha, odnosno kama tanha. Druga je bava tanha, odnosno žeć za postojanje. Dakle, sem tih materijalnih, da tako kažem, stvari koje nam dolaze kroz naša čula, mi želimo isto tako, to je sad taj 6. čulo, mi imamo ideje o tome šta smo mi, šta mi želimo da budemo, kako želimo da nas drugi prime, kako mi želimo da utičemo recimo na druge ljude i tako dalje. Dakle, to je taj ego, ja želim da imam neku sliku u odnosu na sebi, ja sam sad budista i ja sad kogod me gleda, ja moram da odajem utisak i da zadovoljavam njihovu percepciju kako oni zamišljaju da jedan budista treba da se ponaša. Što je naravno opet patnja, jer moja sreća i moje zadovoljstvo da ću biti zadovoljen ne, zavisi znači u drugih, kako će oni mene da vide i kako će oni mene da protumače. I sad ja uvek naravno moram da sam nasmejan, opušten, ne smem da se naljutim, da pokažem znake nervoze i tako dalje. Onog trenutka kada ja to pokažem, ja ću sebi reći, čekaj, pa oni sad srušim svoju sliku, slušim njihovu sliku o budisti, kakav budista treba bude. Naravno, to je glupost. Mi smo svi ljudska bića, imamo emocije, nekad smo raspoloženi, nekad nismo, nekad smo deprimirani, nekad smo ushićeni i tako dalje. Tako da, to je još jedna klopka koju mi sami sebi namećemo. Treća klopka, to je, znači, imali smo kama tanha, bava tanha, žudnja za postojanjem, za egom, za nekom slikom, i treća je žudnja, treća vatra koju mi gasimo u nama je vibhava tanha, odnosno opozit od ovoga. Znači, ovo želim da postanem, a treća stvar je želim da se otarasim nečim, da ne bude. Znači, neko me vidi kao, ne znam, slabog čoveka, kao lošeg čoveka, kao... I sad ja se upinjem da ja dokažem kako ja nisam loš, kao... Dakle, želim da oslobodim se svih onih negativnih slika koje kruže meni. I naravno, opet je sreća u rukama drugih, jer ja sam srećan jedino ako me drugi cene, ako me drugi ne smatraju glupim ili već šta god. Tako da, to je nibana, to je gašenje. Onog trenutka kad smo i uspostavili taj balans, tu ravnotežu, i zaista ja radim ono što smatram da je najbolje i za sebe i za druge. Kako će to druge protumačiti? To više nije u mojoj moći. Tako da, to su i stoici u stoičkoj školi, u antičkoj Grčkoj, stoici su imali to isto. Postoje stvari na koje možeš da utičeš i na koje ne možeš da utičeš. I glavna karakteristika mudrosti je da znamo tu granicu. Na šta ja mogu da utičem? I sad, na šta ja mogu da utičem? Ja mogu da utičem na moje reakcije, na ono što mi se dolazi kroz čula i na ono što mi se dolazi kroz glavu. Dakle, kad nešto vidim, moja patnja je zapravo u mojoj reakciji. Ne u tom što vidim, da li je to prijatno, neprijatno, ne, nego u mojoj proceni. Aha, to je neprijatno, ja to ne želim, ili to je prijatno, ja to želim, istog trenutka. A zapravo, istu tu stvar možda ćeš ti vidjeti i ti ćeš reći, za ono što ja kažem, ovo je prijatno, ti ćeš reći, ovo je bez veze, ne želim. Tako da, ta karakteristika prijatnosti i neprijatnosti nije esencijalno suština stvari kakve jesu. One su zapravo naše reakcije. Mi stavljamo etikete na neku stvar. A, ovo je prijatno, i naravno čim je prijatno, odmah je žudnja, vezivanje, ili ovo je neprijatno, opet žudnja, odnosno vezivanje, ali negativno. Tako što hoću odmah da ga se otrese. Naravno, stvari ne idu tim tokom, kako da kažem, i ono što sam ponovo da se vrate, ono što sam rekao, mi ne možemo to da kontrolišemo. Dakle, to je jedna stvar, to je nibana u okviru ovog života. E sad, šta se desilo sa Budom? Buda je, kada je završio, naravno, on je bio obično ljudsko biće, kao Sokrat, kao, ne znam, Heraklit ili već ko. On za sebe, da li je govorio da je bog ili prorok ili... Ne, on je za sebe govorio da je on jednostavno ljudsko biće kao i svako drugo, i da ono što je on postao probuđen, on je rekao ne, samo ja sam postao probuđen, niko više ne. On je rekao da to što je on saznao, do čega je on došao, svako može da dođe, naravno, kroz trening. Tako da je on, kao i svako, naravno sad ja govorim, ovo je isto jako važno, pošto će ovo slušati, samo izvinim. Pošto će ovo slušati različiti ljudi koji su možda bolje upoznati sa nekim drugim školama budizma, ja govorim iz perspektive Theravāda budizma, koji je zapravo najstarija od škola danas sačuvanih i smatra se da je najbliža izvornom budizmu učenju. Kasnije je to učenje, šireći se u Kinu, Koreju, Japan, Tibet i tako dalje, na neki način bilo modifikovano ili su neke ideje razrađivane. Tako da, zašto ovo govorim? Zato što ideja Bude kao učitelja, ona je doživjela izvesnu transformaciju u Mahajana budizmu, u školama budističkim u Kini, Koreji, Japanu, isto tako i na Tibetu. I to je karakteristično za Mahajanu, da zapravo Buda dobija više kao taj neki božanski karakter. Nije toliko više kao obično ljudsko biće, pa oni tamo govore o, ne znam, kosmičkim budama koji večno žive i tako dalje. Ok, ja naravno ne kritikujem nikog, ja samo govorim o razlikama i svako ima pravo, naravno, da razume stvari na svoj način. Ali to je bitno, da uvek govorim iz perspektive Theravāda budizma i iz te škole. Dakle, on je kao i svako ljudsko biće posle 80 godina života umro, i sad je tu pitanje šta se dešava sa probuđenim bićem posle smrti. Mi moramo sad, ja sad moram opširnije, zato što odgovori su možda preopširni, ali šta da radim kada takva je situacija. Dakle, budističko učenje govori o preporađanju, ne o jednom životu, nego o više života. I sad, u drugim sistemima je zapravo naš cilj je da mi kroz etičko življenje, moralno življenje, mi se stalno uzdižemo dok ne dođemo do nekog nebeskog sveta i u hinduizmu, recimo, taj naš atman, naša duša se spaja sa nekim kosmičkim brahmanom, nekim opštim principom i tako dalje. Budizam se razlikuje i po tome što on govori isto tako o različitim egzistencijama i to taj krug preporađanja se zove samsara, ali on govori o tome da preporađajući se u različitim svetovima, bilo da su od paklova, ne znam, životinjskih svetova, svetova demona i tako dalje, pa onda ljudski svetovi, pa onda božanski sve viši i viši, to je samo privremeno, da tako kažem. Svako preporađanje okviru te samsare je privremeno i naš cilj nije da zapravo mi se preporodimo u nekom najvišem božanskom svetu gde će biti sve fantastično. Zašto? Pa zato što ni taj život nije večan. I božanska bića, oni žive duže nego ljudska bića, ali pre ili kasnije, kada se energija njihovih dobrih dela iscrpi, oni se preporađaju ponovo u nekom drugom svetu. Dakle, cilj budističkog učenja je zapravo da mi izađemo iz tog kruga preporađanja. I taj izlazak se zove nirvana ili nibana. Kako izlazimo? Pa izlazimo tako što ćemo razumeti, opet kroz porazumevanje, kroz probuđenje, tako što ćemo razumeti da to što ćemo se mi preporoditi u nekom prijatnijem svetu nije konačno rešenje, to je privremeno rešenje, kao kad bismo zalepili flaster, a ispod tamo, ne znam još, kao rešili smo problem, a ispod tamo ima neka zagnojena rana. Dakle, trajno rešenje jeste da izađemo iz tog kruga preporađanja. Izaći ćemo kada ga razumemo, a zašto ćemo izaći kada ga razumemo? Pa zato što nas upravo nerazumevanje i ta žudnja, ovo što govorim, mi svi želimo da se preporodimo u nekoj, i druge religije nam obećavaju upravo to, da se preporodimo u nekom nebeskom svetu gde će biti ne znam koliko, svako će imati 50 devica i ne znam šta o čemu pričaju. Dakle, mi smo u okviru samsare zahvaljujući i preporađamo zahvaljujući toj žudnji, zahvaljujući neznanju iz kojeg se rađa žudnja. I ona nas vezuje. Zapravo mi želimo da se preporodimo i onda se i preporađamo. Kada razumemo, onda više nema preporađenja. I za naravno, za mnoge ljude to izgleda opet kao i ono gašenje. Pa kao, ja se više neću preporađati u samsari. Kao, pa to je strašno. Ali s druge strane, kad pogledamo, ako se setimo da je jedna od glavnih karakteristika samsare u stvari patnja i da mi ne možemo izbeći iz patnje, to je kao kad bi neko rekao, ej, ti si zdrav, treba da izaći iz bolnice, i kažeš, ba ne, meni je super u bolnici, ja hoću da budem ovde. Tako da, stvar je samo u razumevanju. Da li bi mogao da objasniš koncept iluzije, ovo koje je opšte poznato, život je maja? Koncept iluzije. Maja, da li je svijet iluzorno, kako je to sad iluzorno? Nama se čini da je poprilično čvrsto. Da, taj koncept nije toliko karakterističan za budizam, on je više karakterističan za hinduizam, ali ono što mi u budizmu govorimo, to je o čemu sam govorio do sada, to je da mi ne razumemo stvari kakve zaista jesu. I ono kad sam rekao da naša percepcija stvarnosti se prelama kroz naše strahove, kroz naše žudnje, naše razumevanja, naše predubeđenja, načine koji smo edukovani, da kažem, prošli smo kroz obrazovni sistem, način na koji smo vaspitavani i tako dalje. Tako da mi ne vidimo stvari kakve jesu i najbolji dokaz za to je da mi prolazimo kroz periode patnje. Naravno, niko ne želi da prođe kroz period patnje, ali mi ipak prolazimo. Zašto? Pa zato što ne razumemo stvari kakve treba da budu, jer zašto patnja nastaje? Patnja nastaje kada mi zapravo postoji neka, da, još ovo je isto bitno, da u budizmu nije ideja da je sve privid, a da je sve proizvod našeg uma. Ne, Buda nije o tome govorio. Buda je govorio o tome da postoje naravno stvari, ovaj materijalni svet, ali ono što jeste bitno za nas nije taj svet, nego kako ga mi doživljavamo. I naš, postoji objektivni svet, ali postoji i naš subjektivni svet. Mi sad recimo smo u nekoj situaciji i ako pitamo 5 ljudi koji su u toj istoj situaciji, oni će vrlo verovatno na različite načine tumačiti tu situaciju, kako oni doživljavaju. Neko ko ima više samopouzdanja, možda će, ako je neka situacija, ne znam, javnog nekog ispoljavanja, treba da govoriš, neko ko ima više ispoljavanja, on će reći, super situacija, ja mogu da pričam, da govorim sa drugima. Neko ko je stidljiv ili povučen, za njega će to biti, ako mu kažeš, ajde sad i ti nešto kažeš, za njega će to biti mučenje, kako kažem. Tako da, ali kad gledaš objektivno, situacija je takva kakva jeste. Neki ljudi sede na nekoj pozornici, nekoj bini i sad svako od njih treba da se predstavi ili da kaže. Svako od njih će doživjeti tu situaciju na različite načine. E sad, šta je bitno? Bitno je, nije bitna ta situacija sama po sebi, to što govorim, nego bitno je kako je oni doživljavaju. Tu je patnja, tu je problem. Nije problem u tome što je ta bina velika, mala, visoka, niska, što ima i 5, a nema i 6, ne, nego je u njihovom subjektivno doživljaju te situacije. I sad, cela budistička praksa je zapravo da mi se pogledamo u pravo mesto gde je problem. Mi ćemo, ako nismo utrenirani, mi ćemo reći, ja, možda da je manje ljudi, možda da sam ja sam, možda da je ne znam šta. Mi ćemo stalno nešto ići na spoljašnje neke okolnosti, da probamo promenimo spoljašnje okolnosti. Ne, mi moramo da se okrenemo ka sebi, posmatramo sebe, idemo šta se događa. U meni se pojavio strah. I sad onda opet sledeća zamka koju mi imamo kroz naše opet vaspitanje, mi nismo neko ko treba da se boji, mi moramo da budemo odlučni, da budemo snažni, da budemo ličnost, ti moraš da budeš, roditelji stalno govore, ti moraš da budeš ličnost, ne možeš ti tako da se ponaš, danas, sutra ovako, sutra onako. Ok, imate neke važnosti, ali hoću ja kažem da pojavio se strah i sad iz tih, kako kažem, naslaga dolazi onaj kritičar. Pa ti ne smiješ da pokažeš strah, ti možeš da budeš snažan, ti možeš da pokažeš da si cool i ne znaš šta. Ali, ako posmatramo, pa čekaj, ono što sam već rekao, pa mi smo ljudska bića, strah je jedna emocija koja nas je spasla zapravo kroz čitavu evoluciju, da inače, da nismo imali straha, mi ne bi opstali u evoluciji. Zato što jednostavno strah ti govori, čekaj, tamo ima neka opasnost i sad ti moraš da se čuvaš. Strah je znači koristan, strah nije negativna stvar, iako ga mi obično posmatramo kao negativno. Dakle, to je jedan mali primer kako mi zapravo izokrenemo i deformišemo stvarnost i našu stvarnost, ono što mi događamo, i pogrešno je tumačimo. I naravno, kad nešto pogrešno tumačimo, onda nas to navodi na pogrešne postupke, a ti pogrešni postupci nas se vraćaju kao bumerang kroz patnju, kroz sukob, kroz konflikt, kroz depresiju, kroz razne stvari. Okej, sada se vratimo opet na tu situaciju. Pojavio se strah i sad šta u budističkoj praksi kaže Buda ili uopšte učitelji šta kažu? Okej. Kad se pojavi strah, šta ti treba da radiš? Ne kažu, ti treba sebe da šibaš i da kažeš, ne, ja ne smem da se bojim. Isto tako ne govore, da, to je strah, to je super i ti sad treba da uradiš sve što ti taj strah govori. Ne, ti moraš da imaš tu, da tako kažem, vrstu stabilnosti neke, da te nijedan vetar ne pomeri momentalno. Bilo da je strah, bilo da je žudnja, bilo da je zavist, bilo da je ljubav, šta god. Okej. Ono što je najbitnije, to je da osvestiš šta se događa i da dopustiš tome da se događa. Ne da ga potiskuješ, ne da ga pumpaš da budeš još jače, ne, dopusti ga, ja to volim da kažem, obuhvati ga, zagrli ga. Bez obzira što je to strah, zagrli ga. To je nešto što se događa u tvom i pokušaj da vidiš kakav efekat to ima na tebe. Dakle, kroz emocije, kroz druge emocije koje je strah javlja, kroz fizičke senzacije, jer strah isto tako, ili bilo koja druga emocija, ona izaziva fizičke senzacije. Isto tako misli, neku priču. I sad to naravno može da se desi, da smo se nešto setili pa se uplašili, ili smo se uplašili pa nečega što se dešava, pa nam se javljaju različite druge situacije u kojima smo to. Dakle, prvi korak je prepoznati šta se dešava, ne potiskivati, ne okretati glavu, a ne ovo, nego prepoznaš šta se dešava i razumeti, okej, i prihvatiti, on razumeti i prihvatiti, da kaže, okej, ja sam ljudsko biće, pojavio se strah, Ali to što se pojavio strah ne znači ni da ja treba da napadnem nekog ili niti da bežim. Ja treba da ostanem i da posmatram što se dešava. I kada sa tako, kako kažem, smanjenim količinom adrenalina posmatram stvari, tada sam u mnogo boljoj situaciji da procenim šta je prava reakcija na tu situaciju. Ukoliko ja delujem iz straha, ja sam već izmenio percepciju, situacija nije takva, ja ne vidim situaciju kako zaista jeste i vrlo je verovatno da ću reagovati na samo destruktivan način. Ukoliko razumem, aha, da i dobro, ako ide neki automobil, ide na mene, strah, naravno treba se skloniti. Dakle, niko ne govori o tome da treba da strah kaže, da, to nije ništa, to nema veze. Da, strah je nekad dobar signal, ali nekad je i loš, zato što nas navede da uradimo nešto što ne bi trebalo, što povređuje druge, povređuje nas. Dakle, poenta svega ovoga što ja pričam je da je svaka situacija u kojoj se mi nađemo je jedinstvena. I to je poenta. A mi obično preslikavamo. Mi smo u jednoj situaciji se našli na jedan način i pokušamo da preslikavamo. Aha, sad ću, tako je to bilo onda, sad ću. Ne, moguće je da je ovaj čovjek koji mi sad govori, možda mi je neki govorio isto to, ali zlonamerno, možda ovaj čovjek koji mi sad govori, možda samo želi da me upozori za moje dobro. Ali ako ja preslikavam od prošle situacije, ja ću i tog čovjeka odbiti i ga, ono kao, neću ga slušati, tako dalje. Tako da, to su neke stvari koje, sad sam ja već krenuo u različne stvari, više ne znam šta si mi pitao. Evo, nastavit ćemo dalje, pa tu smerimo ka daljim istinama. Postoje tri karakteristike, tri univerzalne karakteristike iz budizma, pa reci nam nešto o tome. Aha, da. Da, mi sad ako krenemo da prolazimo cijelo budističko učenje, treba će nam cijel dan, ali šalim se, ja ću pokušati da budem kratak, mada me ne uspeva uvek. Tri karakteristike, to je zapravo jedan od uvida Budinih, kada je on postao probuđen, on je deo njegovog probuđenja i to da je razumeo, opet vraćamo se na ono što sam govorio, razumeo stvari kakve jesu. A stvare kakve jesu u ovom svetu imaju tri karakteristike. Jedna karakteristika je patnja. Dakle, da stvari ili situacije, ljudi, šta god, su sposobni da u nama izazovu patnju. I o tome sam govorio sve ovo vreme. Druga karakteristika, odnosno prva karakteristika je da je prolaznost, anicca zapravo. Prvi Budin uvid je da su sve stvari prolazne. I to je nešto što mi, naravno, možemo da se složimo vrlo lako sa tim, gledamo oko sebe, vidimo da je sve prolazno. Ali ono što mi ne razumemo, to je da ta prolaznost ima neke, da kažem, konsekvence koje mi ne prihvatamo. Dakle, mi ćemo vrlo lako, ti ćeš meni reći isto, pa da, to je jasno, sve prolazi, sve je prolazno. I onda ti sad, u ovom trenutku ti tvoj kompjuter, recimo, crkne, i šta ćeš ti da radiš? Pa ti nećeš reći, pa da, sve je prolazno, tako da kompjuter je u ovom trenutku crkao, nek se, jao, kako ćemo sad, šta ćemo sad? Dakle, mi na intelektualnom planu razumemo kao nešto, ali na planu srca ili, da kažem, i stomaka, mi to još uvijek ne razumemo. I tu je zapravo to što sam govorio, taj nesklad između stvarnosti i našeg razumenja stvarnosti, ili naše želje kako bismo mi želili da stvarnost bude. Mi prihvatamo, da, sve je prolazno, ali bi kako volili da su neke stvari trajne, da je naš telo, da je naše trajno, pa onda kad jednog dana pogledamo, uf, ovo nešto sedeo sam jako, izborao sam se, ne znam šta, starenje tela mi shvatamo kao nešto što je negativno. Mi ne kažemo, pa da, pa to je prirodan proces, prirodno je telo stari. Ne, mi kažemo, uf, kako nekad bilo, dobro bilo kad sam bio mlada, evo sad sam star. Dakle, ta prva istina prolaznosti ima neke konsekvence i mi moramo da se ponašamo u skladu sa tim konsekvencama. Mi ne moramo, nego mislim, bilo bi dobro da se ponašamo. Dakle, a ukoliko se ne ponašamo, dolazimo do druge karakteristike, to je to što sam rekao, patnja. Dakle, ukoliko ne razumemo do kraja prvu karakteristiku, dolazimo do druge, da svaka stvar, pošto je prolazna, svaka stvar za koju se mi vežemo, to je izvor patnje. I to je jako bitno da razumemo. Znači, vezivanje za nešto, želja ta da nešto postane večno, trajno, bilo da je to predmet ili neka osoba, ljudi, evo, recimo u vezama, ljudi budu zaljubljeni u prvom trenutku, pa ta zaljubljenost ide mesec dana, pa 2 meseca, pa 3, posle 6 meseci već kao, aha, okej, posle godinu dana razlaz. Zašto? Pa zato što mi smo u onom prvom trenutku, mi smo stvorili neku idealnu sliku te osobe i mi smo zamislili ta osoba se neće menjati ceo život, ona će ostati takva kakva jeste. Zašto? Pa zato što to nama odgovara. I to je sad razlika između posesivne i prave ljubavi. Ljubav koja dopušta i drugoj osobi da se razvija, da se menja, da ona je živo biće kao što se i mi sami menjamo. Ne, mi bismo želeli da imamo jednu lutku kao kip neki kameni za sebe, a mi ćemo se menjati. Dakle, to su neke zamke u koje mi obično upadamo. Dakle, to su dve stvari, prolaznost, patnja i treća karakteristika koja je najkompleksnija, da tako kažem, najteža za razumevanje. Po tome se budizam razlikuje od svih drugih religija, govori o tome, i to sam nešto napomenuo na početku, da je taj naš subjektivni osjećaj ja, ego, sopstvo, duša, da je to nešto što je zapravo prolazno. I zašto prolazno? Zato što je sačinjeno od 5 elemenata. Ono nije neka esencija, nego je opet sklop. Sklop od jednog telesnog, fizičkog elementa, to je naše telo, i 4 duhovna elementa, odnosno mentalna elementa, to su funkcije našeg uma. Osjećaj, opažaj, naša reakcija na taj opažaj i svest u kojoj se kao neki kontejner u kojoj se sve to odvije. Dakle, imamo 4 mentalne karakteristike i 1 fizička, i tih 5 karakteristika kad su na okupu, to je biće i to je naša suština, to je ta duša koju mi, kako mi nazivamo. Ali tih 5 elemenata, oni su promenljivi, kao recimo telo, sam govorio o tome kako se menja, svest naravno se menja, danas sad svest je u jednom trenutku, u jednom pravcu usmerena, pa u drugom, osjećaji se naravno isto menjaju, opažaji, ono što primamo kroz čula se non stop menja, mentalne konstrukcije ili naše reakcije na te opažaje se takođe različite. Dakle, ono što je važno razumeti da budistička slika sveta nije slika statičnosti, nego je slika procesa, dinamičnosti. Sve je u procesu, ono što je Heraklit govorio, pantareion, sve teče. E, to je i budistički koncept. Dakle, sve je proces. I mi, ako u nekom od tih procesa pokušamo da pronađemo neku esenciju, nešto što je trajno, večno, nepromenljivo, nećemo ga pronaći. Dakle, to su te 3 karakteristike. Prolaznost, patnja, ukoliko reagujemo na pogrešan način ili se vežemo na neke stvari, i taj koncept anata ili anatma, ne sopstvo, ata je povratna zamenica sebe, sopstvo, ali anata je negacija, znači da sopstvo ne postoji, odnosno ne da ne postoji, nego trajno sopstvo ne postoji. Sopstvo kao ja, naravno, ego postoji, ja imam neki subjektivni osjećaj da ja sad ovo pričam i da ja vidim tebe i da reagujem, ali taj subjektivni osjećaj se non stop menja. Ako ne postoji večno ja, šta je onda to što putuje iz života u život, iz postojanja u postojanje? Da li postoji neka čvrsta suština unutar nas koja je nepromenljiva? I šta bi to bilo? Ne, ne postoji, i onda je ljudima to jako neobično, ali ako posmatramo sami sebe i vidimo, posmatramo svoj život, vidjet ćemo da bi bilo mnogo neobičnije da postoji nešto što je trajno, nego da ne postoji. Jer ja koji sam, recimo sad jedan primer, ja koji sam se rodio pre 60 kusur godina i onda sam bio dete od 5 godina, pa sam bio 10, pa 15, pa 20, pa sad 64, skoro 65. Dakle, ko sam ja? Da li sam ja isto ono dete koje se rodilo pre 64 godine ili nisam? Pa u određenom smislu jesam isti, a u drugom smislu apsolutno nisam isti. Ništa me ne povezuje sa tim detetom. E sad, šta se dešava, o čemu se tu radi? Pa radi se opet o procesu, dakle, o različitim stanjima koje se non stop smenjuju. Dakle, iz sekunde u sekundu moja svest se nastaje i nestaje, kao pulsiranje neko. I zapravo ono što povezuje mene sa tim detetom ili tebe ili bilo koga drugog, sa nekom osobom pre 20, 30, 50 godina, je da mi pripadamo istoj seriji tih stanja, istom toku, istom procesu. I sad opet govorim o onome što sam malo prepomenuo, da je biće je isto proces jedan, nastavak stanja jedno na drugo. Tako da stanje u kojem si ti bio pre 10 godina ne može nikako da se promeni pa da sad se nastavi na moj niz, da tako kažem, ne mogu da se ukrste nizovi. Jedan niz kad krene, on se nastavlja, ali na osnovu prethodnog stanja nastaje sledeće, na osnovu sledećeg nastaje sledeće, na osnovu prethodnog opet sledeće i tako dalje. Dakle, ili primer sa rekom. Reka, ono što isto Heraklit govori, ne možeš da uđeš u reku 2 puta, tačno, zato što voda se non stop menja, ali s druge strane, ako posmatraš, ti možeš da uđeš u reku zato što mi, to je sad ta naša, kako da kažem, mi na taj način sebi olakšavamo, zato što nekako stavljamo etikete, aha, ovo je Dunav, i sad ja mogu da uđem u Dunav svaki dan, ali suštinski, na drugom planu, ja nikad ne mogu da uđem, jednom sam ušao i nikad više. Znači, mogu da uđem u drugi Dunav. I sad, ili isto tako, Dunav kod Novog Sada i Dunav kod Beograda. U određenom smislu to je ista reka, ali u drugom smislu to nije uopšte ista reka. Voda koja je ovde u Novom Sadu nije u Beogradu, ona će biti možda za nedelju dana, ali u tom trenutku će onda neka druga voda iz Budimpešte, ne znam, biti ovde. Tako da, budizam govori i Buda o procesima. I sad kad me pitaš šta je to što se preporađa, pa šta je to što se preporodilo, da tako kažem, jer preporađanje je zapravo samo prelazak iz jednog trenutka u drugi. Ovaj trenutak je sad bio trenutak smrti, ali svejedno. Isto to nam se dešava u životu. Ja sam legao uveče i ujutro se probudio. I sad mogu smatrati tu noć, to spavanje kao da uzmemo recimo smrt. Ali šta nas povezuje? Pa to, da pripadamo istom nizu, istom procesu. Ali mi nismo isti. Ja sam bio za dan mlađi juče i za dan sam stariji danas. Dakle, suštinski nismo isti. Promenilo se, fizički smo se promenili, mentalno smo se promenili, možda sam bio umoran, sad sam svež, tako dalje, tako da, sve se menja. I sad šta se preporađa, na kraju da ti kažem, preporađa se to što opet i taj novi život i novo biće koje se stvorilo, pripada istom nizu, pripadamo istom prethodnom životu. Šta nas, da kažem, goni ili šta povezuje, kako god ga razumemo, šta povezuje jedno biće sa drugim, povezuje nas jedino energija naših dela. I tu je sad zakon karme ili kame na paliju jako bitan, zato što to je jedan od ključnih zakona u okviru budizma. Jer se sve događa, Buda je zapravo video ono što se događa na fizičkom planu, uzrok i posledice, ja sad naletim na ovaj zid i zaboli me, isto to se događa i na mentalnom planu, kroz naše zakon karme, kroz stvaranje energija, jer svaki naš postupak, voljni, koji smo mi voljom svojom odlučili, stvara neku energiju, da tako kažem, to je sad moderno reći energiju, ili ja više volim da kažem, to stvara neku brazdu u našem umu. Kao kad ploča ili nešto ti delješ i kako što ga više delješ, ono sve je dublje, sve je dublje. E tako i to. Naši postupci, ukoliko nešto radim stalno svaki dan, ono će postati sve više, mi kažemo, deo mene, odnosno sve će taj više se ukoreniti, postaće deo strukture mog uma. I onda, znamo svi sa navikama, to su navike, i onda je jako teško iskoreniti. E sad, Buda je govorio o tome da naravno sve naši postupci koje mi odlučimo da učinimo, oni imaju za sebe neki moralni kvalitet. Da li je to dobro delo, kusala ili akusala, znači dobro delo ili loše delo. I u svom životu naravno učinimo milione postupaka i oni svi ostavljaju neki trag u našem umu, odnosno tu energiju, mentalnu energiju ili energiju naše svesti. E ta energija nagomilana, ona naravno kao i svaka energija donosi neki plod. I taj će plod doneti možda u ovom životu, možda u sledećem, možda u nekom 50-om. E, i dakle, mi možemo probuđenje isto tako tumačiti na način da je, znači, iscrpljivanje tih karmičkih energija. Dakle, mi više, probuđeno biće više nema te ostatke tih energija i otuda ne postoji energija koja će ga pokrenuti i pokrenuti stvaranje novog bića. Jer, zašto? Zato što on je razumeo ego, prolaznost tog ega i iz toga Jer zašto se stvara ta energija? Pa ta energija se stvara zbog toga što, opet se vraćam na ono prethodno što sam govorio, što zahvaljujući toj našoj iluziji, ubeđenosti da taj ego postoji, mi se vezujemo za nešto, želim da bude moje. Sad ne znam, ova knjiga, želim da bude moje. Ne shvatam da ta knjiga ne može nikada da bude moja. Suštinski ne može, ona može da pripada meni u ovom trenutku. Ali šta se desiti u trenutku smrti? Sve ovo što ja se borim toliko da imam, da sve ću to morati, čak ću morati i ovo telo da ostaje. Dakle, ta iluzija ega stvara tu vrstu energije, tu vezanosti. I ta vezanost i energija želja nas pokreće u sledećem životu. U onom trenutku kada ja razumem, te više nema energije i ja više ne delujem vođen egom. I pošto ne delujem vođem egom, ne stvaram više tu karmičku energiju, jednostavno samo energiju postupak, ali nema nagomilavanja, odnosno nema više akumulacije u mojoj svesti te energije koja će biti pokrenuta. Dakle, da skratim, postoji preporađanje, preporađanje se odigrava zahvaljujući nagomilanim energijama, karmičkim energijama naših postupaka, voljnih postupaka, i zahvaljujući tome se rađa novo biće koje je sa prethodnim povezano zato što zapravo je kao neki ruksak prebacilo sva onaj tovar postupaka iz prethodnog života, nastavlja dalje i posledice tih postupaka će biti reflektovane na tom novom biću. Tako da, to je samo jedan proces. Ljudi obično je zbunjuje, pa dobro, ako ništa se, ne postoji ništa trajno, kako se, šta se dešava. Pa to je onda, objašnjavaju, recimo, primer, pokušavaju da daju sa bilijarskim kuglama. Isto tako, kad stoji jedna kugla, ti udariš jednu kuglu, ona udari tu koja stoji i ta koja se kretala, ona je stala, a sledeća se nastavila. Znači, energija se prenela. E tako isto i to. Ne mora da se prenese nešto materijalno, nešto suštinski, kako da kažem, s jednog mesta na drugo, da se prenese, pa da je onda to. Ne, nego postoji energetska veza, tako kažem. Sada, kako onda osloboditi se karme, to što kaže karmički poklon? Pa, opet se vraćamo na to što sam malo pre rekao, dakle, postoji karma dobra i loša karma. Prvi postupak, prvi korak je da pokušamo da eliminišemo tu lošu karmu. Tako što ćemo se ponašati na etički način. I sad u budizmu postoje 5 pravila koja je Buda, ali to nisu zapovesti, opet često ljudi brkaju stvari, dakle to su više kao savjeti lekara, kao kad ti odeš kod lekara i ti kažeš ja imam neki problema sa plućima, i on kaže pa dobro, ne bi trebalo da pušiš, ne znam šta, da izlaziš na vazduh, da ideš na planinu i tako dalje. Da li ćeš ti to raditi, da li nećeš, ako ti i dalje nastaviš da pušiš, neće doći lekar i sad počne da te kažnjava. Lekar njemu je, kažem, njemu je krajnje linije svejedno. Ali će tebe kazniti energija, odnosno tvoja dela će te kazniti. To što si ti nastavio dalje da pušiš, to te kazniti. E, to je ta loša karma. Da tako kažem na vrlo jednostavan način. Dakle, mi pokušamo da se oslobodimo od loše karme, odnosno svih onih dela koje negativno utiču na nas, ali negativno utiču na druge. I to je važno isto u budizmu, razumeti da smo, ono što sam govorio, ovaj univerzum je mreža, nismo mi jedinke koje smo, mi smo svi povezani. Tako da jedna trula jabuka trunu i druge, ili druge jabuke trunem i ja. Tako da sve zavisi od relacije, moje stanje ne zavisi samo od mene, zavisi od moje relacije sa drugim ljudima, kako se ja odnosim prema njima. Tako da je to vrlo važno. I onda su dva kvaliteta u budizmu vrlo važna, to je mudrost, to je to što sam stalno govorio o razumevanju stvari kakve jesu, efekata, i saosećanje. Saosećanje isto je jako važan element. Dakle, počinjemo sa tim što se pridržavamo 5 pravila. Pravila su, znači, nepovređivanje, ne samo ubijanje, nego nepovređivanje. Mi možemo da povredimo na jako mnogo načina, možemo da povredimo fizički, ali možemo da povredimo i rečima. I zato će jedno od pravila biti i vezano za govor. Ali prvo je, znači, nepovređivanje ni sebe ni drugih. Drugo pravilo je ne krađa, da ne uzimamo nešto što nam nije dato, tako se to formuliše u kanonu. Treće se odnosi na seks, odnosno na preljubu. odnosno na nedopušteni seksualni odnosi koji mogu biti različite vrste, naravno sa maloletnim osobama, sa osobama koje zavise od nas, da li je to neka služavka ili ne znam šta, pa je sad ovaj gazda je maltretira i seksualno iskorišćuje, ili je osoba koja je već u vezi sa nekom drugom osobom, mi sa takvom osobom se ne upuštamo u odnose, i tako dalje. Znači, to je malo kompleksnije pitanje, kao i svako od tih pravila, naravno ovako ja ih samo nabrajam ukratko. Dakle, nepovređivanje, ne krađa, ne preljuba, 4 je vezano za govor, ono što sam govorio o povređivanju. Znači, postoje 4 vrste na koje mi zloupotrebljamo naš govor ili traćimo tu blago koje smo dobili da imamo sposobnost govora. Jedno je da lažemo, drugo je da povređujemo svojim rečima druge ljude, grubim, ne znam, uvredljivim rečima. Treće je da koristimo govor da bismo izazvali razdor. Znači, ono što sam čuo na jednom mestu, ja idem pa pričam drugom. Znaš šta je ovaj rekao, tvoj prijatelj šta je rekao tebi, onda ti ideš na drugom mestu, onda šta on kaže, ti ideš pa vratiš, i tako dalje. Dakle, zloupotreba govora je to. I četvrto je naklapanje, zapravo korišćenje govora bez neke posebne svrhe, odnosno, to je ono kad, ne znam, sedim kod kuće, dosadno mi je, aj sad telefon i sad da uzmem nekog i prijavam onda trećeg, pa četvrtog, tako da zapravo pokušavam na taj način da eskiviram svoj neki osjećaj usamljenosti ili ne znam šta već. Dakle, to su 4 vrste zloupotrebe govora i to je 4. pravilo. I 5. pravilo je jedno koje zapravo nema neki etičku karakteristiku, ali je jako bitno da bismo održavali ova 4 prethodna, a to je zabrana ili preporuka da ne koristimo ni alkohol, ni droge, niti bilo kakve supstance koje menjaju našu svest. Jasno je iz svega ovo što sam do sad govorio, da mi se trudimo da pročistimo našu svest, da jasnije vidimo. Ako uzimamo bilo šta što tu jasnoću zamračuje, to ne može da nam bude na naše dobro. Naravno, imamo gomilu primjera kad ljudi pod dejstvom, ne znam, alkohola, narkotika, čine različite gluposti. Tako da to su tih 5 pravila i mi pokušavamo da se, poštujući tih 5 pravila, na neki način pročistimo svoje postupke, svoje reči, svoje fizičke postupke, a onda u drugoj fazi mi počinjemo da pročišćavamo svoj um. Naravno, i ova prva faza polako pročišća naš um, ali ne dovoljno, da kažem, temeljno. Druga faza je sama meditacija i na taj način onda se okrećemo ne samo rečima i postupcima fizičkim, nego i našim mislima, našim emocijama, našim sećanjima, planovima, načinu uopšte na koji naš um funkcioniše. I onda vidimo da tu ima dosta zbrke i pokušavamo da ga polako smirimo. Evo, na to se, ajde da kažem, nadovezuje i ovaj osmostruki put, pa nam objasni šta bi zapravo to bilo. To je zapravo Buda kad se probudio, kad je postao probuđen, on je razumeo nešto. On je razumeo ove 3 karakteristike, ali je želeo da i svoju, kao kažem, prepoznavanje sveta, on je želeo da pretoči na neki način u jedan sistem koji je bio razumljiv ljudima. Jer naravno mi iskustvo, ti ne možeš da preneseš svoje iskustvo meni, ja ne mogu do kraja da prenesem svoje iskustvo tebi. Mi koristimo reči i one su otprilike onako aproksimativno, ali ne prenose suštinu. E sad, da bi preneo to, Buda je formulisao ono što je otkrio, on je formulisao kroz 4 plemenite istine. To je važan deo budističkog učenja. I te 4 plemenite istine, i zašto govorim sa 4 plemenite, zato što plemenite osmostruki put si me pitao, on je 4. istina, pa onda da malo krenem iz početka kao uvod. Dakle, prva istina je da postoji patnja u ovom svetu i da mi zapravo dogod živimo, i opet se vraćamo ono što sam govorio o samsari, dogod smo u samsari, mi nismo, nemoguće je da izbegnemo patnju. To ne znači, ljudi vrlo često razumeju pogrešno, da je sav život patnja. To Buda nije govorio. On je govorio jednostavno da u životu, dogod smo u ovom krugu preporađanja, pre ili kasnije mi ćemo naići na patnju. Sve dok ne postanemo probuđeni. To je patnja vezivanja, on govori tamo patnja, bolest je patnja, rođenje je patnja, starost je patnja, bolest je patnja, smrt je patnja. Biti povezan sa nečim što ne želimo, to je patnja, biti razdvojen od nečeg što želimo, to je patnja. I tako dalje, daje primjer. Dakle, jasno je da, ako kaže da je starost patnja, jasno je da mi ne možemo da izbegnemo zato što svi ćemo ostariti. Uglavnom svi postanemo bolesni, uglavnom, ne uglavnom, nego svi ćemo umreti i tako dalje. I svi strahujemo te smrti. Dakle, to je prva plemenita istina koju razume. I onda je to nešto što nas motiviše zapravo na taj duhovni rad, na pročišćavanje našeg uma i tela. Druga plemenita istina je, dobro, ok, ako postoji patnja, a gde, odakle ona nastaje? I onda je druga patnja žudnje ili tanha, ono što sam govorio, one tri vrste žudnje. Žudnje je izvor patnje, znači vezivanje naše je izvor patnje. E sad, ako smo pronašli izvor, tu je odmah rešenje kako nestaje patnja. To je treća plemenita istina, to je oslobađanje od te žudnje i od tog vezivanja, kroz razumevanje, ne kroz samo volju, a, ja neću biti vezan, ja se ne vezujem za to. To je, kako kažem, snagom volje mi ne možemo postaviti probuđeni, moramo postaviti probuđeni onim kad razumemo. I sad, opet da dam neki primer, ne znam, potpuno jasno nam je da nešto što je, ne znam, prljavo stoji tamo na zemlji, nije za jelo. I da li ti nekad padne na pamet, možda bi ja to trebao pojesti? Nikad, zato što jednostavno jasno vidiš da je to nešto što će ti škoditi. E tako je i sa svim stvarima, to je zapravo to jasno razumevanje. Jasno vidim da nešto što će mi škoditi, zašto bih to radio? Ali mi kad ne razumemo, mi, i zašto ljudi puše, piju, drogiraju se i šta sve rade, pa zato što misle da oni nešto dobijaju tome, zato što jasno ne vide da, ok, to je biljka, što Buda kaže, biljka sa slatkim vrhom, ali sa otrovnim korenom. E, to je to. Mi krenemo, pa slatko, fino, ono, ali i kad dođemo do korena, pa nisam to trebao, da, ali kasno, burazeru, nisi dobro krenuo. Dakle, to nam je treća patnja, razumevanje odakle izvire, i kada razumemo, onda jednostavno se oslobađamo. Nije potrebna ta volja kao ubeđivanje, ja to neću, ne, nego jednostavno samo od sebe nekako ide. E, dobro, to je 3 i 4, kako da dođemo do tog stanja kad to samo od sebe ide, pa to je taj plemeniti osmostruki put, to je četvrta plemenita istina. To je zapravo mapa ili shema budističke prakse. Ona se sastoji od 8 delova i ona pokriva zapravo 8 područja našeg delovanja. Taj plemeniti osmostruki put se može podeliti i u 3 dela. I onda imamo 2, 3, 3. Prva 2 elementa su, odnosno, da, prva 3 elementa su sila, vrlina, pročišćenje vrline, samadi, drugi element, to je meditacija, ovo što sam malo pregovorio, prvo onih 5 pravila pokušavamo da pročistimo, pa onda meditacija, i onda sila, samadi, panja. Panja je mudrost, zahvaljujući pročišćavanju uma, kao i voda, kad se polako secuje i talog spadne i sad vidiš kroz tu vodu. E tako i kroz naš um. Kad se malo to smiri, kad nismo više toliko obuzeti tim strastima, žudnjama, strahovima, svem, nego ih razumemo kao normalne pojave koje se javljaju, nastaju, nestaju, onda jasnije vidimo. I onda dolazimo do mudrosti i do panja. E sad, to su 3 dela puta, a pojedinačno ispravno razumevanje. Dakle, razumevanje 4 plemenite istine, ovo o čemu sam govorio. I sad to je malo čudno da počinje put sa razumevanjem. Nekako mislimo, stalno sam govorio da je razumevanje na kraju, ali mi da bismo uopšte krenuli putem, mi moramo nešto da razumemo. I to je stvar sa ovim knjigama koje mi čitamo. Dakle, ja pročitam nešto i kažem, pa čekaj, ovo ima neke logike. Znači, ja sam malo razumeo. I stvar je u tome da u krugu, da tako kažem, kao neka spirala. Ja se stalno vraćam na to razumevanje, ali prvo idem kroz iskustvo, pa šta sam razumeo na osnovu tog iskustva, došao sam do malo više razumevanja. Pa onda opet posmatram sam sebe, to je to iskustvo, posmatram sebe u različitim situacijama, još sam nešto razumeo, i tako dalje. Dakle, to je razumevanje raste. Ali da bismo uopšte krenuli u nešto, moramo ga razumeti i biti time privučeni. Znači, zašto bi uopšte bavio se, ne znam, bilo čime, ako bakar ni malo nisam razumeo. Dakle, razumeo sam nešto, pročitao sam neku knjigu o budizmu, to mi se čini dosta zanimljivo, ajde da probam. E sad, ajde tu, ajde da probam, to je ispravna namera. Dakle, pokušavam da usmerim sve svoje, ili sve, ili većinu, ili jedan deo svoje energije, usmerim na praksu. I to je ta ispravna namera. E sad, šta je praksa? Sad dolazimo do tog dela moralnog, vrline. Ispravan govor. Prvi deo, ispravan govor. Drugi deo, ispravni postupci, kako se ja ponašam, šta radim, da li povređujem, da li ubijam, da li ne ubijam i tako dalje. Ispravno način življenja, to je isto važan, jedan od važnih elemenata, je na koji način mi zarađujemo za svoj život. Da li mi zarađujemo na svoj život tako što ćemo varati druge ljude, ne znam, podvaljivati, krasti, drznedaj, i to ne mora biti uvek fizička krađa. Mi možemo da krademo na različite načine, kopirajući nekog, plagirajući, ja sam imao ove diplome, da li su naše diplome plagijati tako što smo stekli diplomu time što smo prepisali od nekog i tako dalje. Dakle, krađa, i onda imamo, to stoje 5 elementa, i onda imamo ova 3 elementa koji se tiču meditacije. Znači, ispravan napor. Da bismo uopšte bilo šta uradili, nam je potreban neki napor da uložimo. Taj napor će biti lakše uložiti ukoliko na početku ono razumevanje je bilo, da kažem, dovoljno da nas motiviše. Kada mi nešto razumemo i znamo da je to dobro za nas, onda je to lakše sami sebe da motivišemo. Dakle, ispravan napor. Ispravan napor se faktički znači da mi posmatramo svoj um i pokušavamo, kad vidimo misli koje se pojavljaju u našem umu, pokušavamo nekako da razvijamo misli koje nas oplemenjuju, tako kažem. Misao, recimo, o saosećanju, pomenuo sam o saosećanju, misao o ljubavi, misao o nesebičnosti, o darežljivosti, misao o samoobuzdavanju, misao o ispravnom življenju, misao o dobrim odnosima sa drugim ljudima i tako dalje, iskrenosti, različite stvari. Dakle, neke od tih misli se pojavljuju u nama i mi kažemo, ne, to nije to dobro, ja ću ipak da uradim drugačije i tako dalje, i onda nešto slažem. Ok, može i to. Ja isto kad ljudi me pitaju, ja kažem, ok, kao ima različitih misli, onda se uvek kolebam, da li da postupim ovako, ok, ne problem, slaži nešto. Ali ono što ti možeš da uradiš sa tim i da kad slažeš, posmatraj šta se dešava posle te laži. Da li te to zaista usrećuje, oslobađa, ili ti zapravo stavlja još jedan omču, još jednu oko vrata. I onda posle razmišljaš, nisam trebao, možda sam ipak... Griža savesti, to je jedna stvar. Druga stvar je, valjda neće otkriti. I onda sad ta strepnja, da će možda neki drugi reći njemu, pa će se izblamirati i tako da. I treća stvar je kad taj čovjek, pre ili kasnije sve se, što kaže, zaklala se zemlja raju da se tajne sve sazna i tako da, na kraju se sazna i onda taj, kako kažem, osjećaj poniženosti, loš osjećaj prema toj osobi koju smo slagali, koja više nema poverenja, i sad mi možemo da se upinjemo posle koliko hoćemo, ona više nema poverenja u nas, mi smo je slagali. Tako da, to su neke stvari koje mi treba da posmatramo. Nije postupak kao postupak jeste negativan, ali mi možemo mnogo da naučimo iz negativnih postupaka. Ja sad ne kažem to da mi treba da činimo stalno negativne postupke, ali iako naše uverenje kaže treba uradi to, ok, uradi to, ali nauči nešto iz toga i tada taj pogrešan postupak neće biti samo pogrešan postupak, tada će on biti jedna važna lekcija. I sledeći put kad se nađe u toj istoj situaciji, kaže, pa čekaj, ja sam već bio tamo, već mi govori kao slaži nešto, onaj unutrašnji komentator, pa kaže, što slaži, pogrešiš? Čekaj, pa ja sam već bio tu na toj raskrsnici. Skrenuo sam desno, sećam se šta je sve bilo, tamo onaj čovjek i koliko sam se strahovao da neće saznati, kad se saznao koliko sam bio razočaran u mene i ja sam bio posramljen. Ne, sad idem levo, neću više desno da idem. Tako da, to je to. To su znači ispravan napor. Napor da posmatram svoje misli i da pokušam nekako da negujem i da uočavam dobrobit pozitivnih misli i negativnost onih negativnih. To je ispravan napor, ispravna sabranost, ispravna svesnost. To je znači jedna specifična tehnika praksa u budizmu, da mi pokušamo da budemo svesni u svakom trenutku. Dakle, budistička praksa nije kad mi sednemo sad, ne znam, negde u pećini ili negde u pustom ostrvu, nigde nikog nema i mi sad kao one slike, one lepe ženske koje sede na obali mora i, ne znam, meditiraju sa zalazak sunca i kao to je meditacija. Ma nije to meditacija, to je samo EPP. Prava meditacija je zapravo u našem svakodnevnom životu. Kad ja razgovaram sa drugim čovekom, kad ja sedim i sam sa sobom razgovaram, kad sam u toj situaciji šta da uradim, dilema, vrlo je bitno da ja u svakom trenutku budem svestan šta se događa u meni, šta taj unutrašnji komentator priča, nekad je i više komentatora pa se međusobno raspravljaju, ne mogu da se dogovore šta treba da uradim i tako dalje, i da vidim šta ja mogu da naučim od toga. Dakle, da čitav život bude meni jedna lekcija, nešto da, kako kažem, učim kroz taj život i da sam sebe obogaćujem, da ne prođem kroz taj život ako, ono što kaže, ko kroz široko polje i ništa ne ukapiram, i onda kad dođe kraj života, on se okrene i kaže, pa šta sam, pa kao, ok, nema veze. Da, ali ako se okrenem, kažem, a čekaj, pa ja sam pomogao onom čoveku, nešto sam uradio dobro, onda nekako čovjek je mnogo lakše i mnogo je spremniji da umre. Ja isto nekad kažem, naš čitav život je zapravo priprema za taj trenutak smrti. Šta ćemo mi kad dođe taj trenutak, kad se okrenemo, šta ćemo moći da podvučemo crtu i da kažemo, pa čekaj, ja sam ipak nešto dobro uradio. Ipak sam jedno biće koje je doprinalo ovom svetu, nije ga uništilo, nije ga unazadilo, nije povredilo, nikog ukralo, ne znam šta, nekog ojadilo i tako dalje. I sad kad posmatraš te dve situacije, sa kojom od tih situacija ćeš lakše moći da se suočiš sa smrću, pa potpuno je jasno. Tako da, to je ta svesnost, sati, znači naravno mi kad krenemo, naš um će biti rastrzan, ne znam, radiš meditaciju pa znaš, ali kad pokušaš da fokusiraš pažnju, ti vidiš da naš um je non stop je negde, ide ili sećanja neka, ili u budućnost, nikad u sadašnju, nikad u ovde, ok, ja sedim, šta osjećam u ovom trenutku? Sedim, šta moje telo osjeća, šta moje srce osjeća, šta moj um osjeća. To je jako retko se toga setim. I peti, odnosno osmi element je sila, je panja ili sama samadhi. Sama samadhi je isto stabilizovanje uma. Dakle, kada smo mi non stop bili fokusirani na samo posmatranje i razumeli kroz napor, razumeli šta nam je loše, šta nam je dobro i negovali to dobro, uklanjali ono loše, to je kao kada đubre izbacuješ iz svoje kuće i nekako sad kuća ti je čista, ok, sad mogu da se opustim. I to je ta samadija, zapravo stabilizovanje uma, stabilnost, i to što sam pomenuo na početku su sve povezano. Ja često se onda kažem što sam pomenuo u početku, zato što stvari su vrlo povezane. Dakle, kad je moj um stabilan, tada ti vetrovi različitih žudnji, strahova, koje čega, ne mogu da ga tako lako pomere. On je kao stena, Buda kaže, kada je um kao stena koju nijedan vetar ne može da pokrene. I sad poenta od toga nije da mi budemo kao stena, da ostanemo kao stena, ne, nego da ne povede nas taj prvi impuls, jer taj prvi impuls je najjači. On nas izbaci iz ravnoteže i mi onda smo ovako. I onda kažem, pa zašto me boli duša ili boli me telo? Pa naravno kad si ovakav, kad si iskrivljen. Stojiš pravo, nije te pomerilo i onda, aha, ok, vidim šta se dešava. Kako bi u ovom trenutku na ovo mogao najbolje da reagujem da bude na moju korist, na korist drugih. I kad to razumem, onda postupam tek. A ne reagujem na prvu loptu iz stomaka. Sad nešto je negativno, skočiš odmah, odgurneš, ili nešto je prijatno, odmah skočiš, zgrabiš sebi, ili je nešto ni prijatno, ni neprijatno, onda je prva reakcija, jao, što je ovo dosadno, ajde daj telefon, daj Facebook, daj Twitter, daj nešto, da distrakciju. To je problem našeg vremena, što jako puno stvari ima koje nam odlače pažnju. I mi mislimo da je to ok, ne osjećamo, kako kažem, problem sa tim. Ali ako malo dublje posmatramo sebe, onda ćemo vidjeti da tu postoji problem. Postoji problem fokusa, jer onda i naše svakodnevne reakcije će biti takve. Nefokusirane, na prvu loptu, nepromišljene, i onda posle sutradan, pa nisam trebao, pa sad je kasno. Evo, jedno ključno mesto u budističkom učenju zauzima meditacija. Zašto meditirati i šta zapravo postižemo meditacijom? Meditacija je, dakle, alat pročišćenja našeg uma, njegovog stabilizovanja i onda boljeg korišćenja tog uma. Naš um je fenomenalna alatka za razumevanje. Mi imamo jedan alat koji, to je kao kad bi imali fotoaparat kojem je objektiv zamazan. I mi sad pravimo slike. I stalno se čudimo kako te slike su nekako mutne i nije mi baš jasno. Pa naravno, kad je objektiv zamazan. Meditacija je zapravo glačanje i čišćenje tog objektiva da bi svi mogli jasnije da razumemo stvari sa kojima se suočavamo i da onda na osnovu tog nekog iskustva, naravno nećemo mi to odmah uspeti, ali stvari u iskustvu. Dakle, počnemo da posmatramo, da učimo na situacijama, da radimo neke stvari koje mislimo da su prave. Ono što sam govorio, možda slažeš, ok, misliš u tom trenutku da je laž prava stvar, ne je problem, slaži, ali posmatraj, to je meditacija, posmatraj šta se dešava. Da li te to zaista usrećuje da, pa usrećuje me, ok, slaži sledeći put, slaži sledeći, 10 puta slaži i vidi, ako te to vodi sreći, super, laži sve, ali ja sam ubeđen da te neće voditi sreće, zato što jedan čovek kojeg slažeš, on će te odbaciti, drugi čovek koji slažeš se odbaciti, na kraju ćeš ostati sam kao jedno ovako biće koje je nepouzdano i onda će ti se vratiti ta samoća i ta griža savesti ili ne znam šta će ti se javiti, ali ubeđan sam da sa lažima ne možeš da... To je problem što mi zapravo posmatramo druge ljude i mislimo kao čovjek, pa i on je slagao i ne želi, vidi kako je srećan. Ma ti ne znaš da li je on srećan ili nije, ti vidiš njega kao srećan, ali ti nisi u njegovoj glavi i onda ga nađeš, ne znam, nekog poznatog biznismena sa prostrelnom ranom u kolima negde tamo u nekoj njivi. Eto sreće. Mislim, tim negativnim stvarima ne postižeš se pozitivne stvari. Negativno na elektrisanje ne može da stvari pozitivno. Pozitivno je pozitivno, negativno je negativno. To je jasno, treba razdvojiti. A mi bi nekako da budemo dobri, ali da nas to ništa ne košta. Pa mora nas košta, ali to što nas košta, to su te, kako kažem, navike, predubeđenja, neke naše ideje koje mi imamo unapred zadate, to nas košta i mi moramo toga da se oslobodimo, ok, ali zašto bi nam bilo problem da se toga oslobodimo ako radi nečeg boljeg? Živimo toliko stresno, da li mi ti možeš dati s nama dati neki predlog kako da se nosimo sa stresom ili možda nam daš neki savjet kako najbolje da meditiramo? Da mi moramo razumeti gde je izvor našeg stresa. Sad naravno situacije su različite i svako za sebe mora da otkrije gde je njegov. Ja bih voleo da svima posavetujem da malo posmatraju sebe u kojim situacijama postoji stres. Da li kad, ne znam, treba nešto da uradim, a meni se baš ne radi, ili želeo bih da neko nešto uradi, a on to ne uradi. I onda pitanje, a zašto sam ja sad stresan? Zašto se ja... Dakle, ono što hoću da govorim to je da mi moramo doći do korena tog stresa. Ne samo, ovo danas ima jako puno tih tehnika kao, ne znam, relaksacije, to je opet ono stavljanje flastera na zagnojenu ranu. Mi nismo izlečili ranu. Dakle, moramo ući malo dublje u uzroke. A uzroci su u našim očekivanjem. Ja očekujem da se ti ponašaš na jedan način, a ti se ponašaš na drugi način i ja sam onda frustriran. Pa ne treba onda da se okrenem na tebe i kako da ti treba, ne, nego ok, na osnovu čega, zašto ja imam ta očekivanja? Tu je problem. Problem je u mojim očekivanjima, ne u tvom ponašanju. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je, da bi uspeo to da uradim, taj obrt, ja moram da imam formalnu meditaciju, ono što govorim. Ja sam govorio sad o nekoj vrsti neformalne meditacije, kada u svakom situaciji pokušavam da održavam svesnost. Kada imam formalne meditacije, naravno, odvojim jedan period dana, ne znam, može, obično kad ljudima počne da pričaš o tome, onda ljudi kažu, ja nemam vremena. Ok, nemaš vremena. A jel imaš vremena za Facebook? Onda ode na Facebook, provede 2 sata. Ok, neki ljudi možda ne koriste Facebook, nemaju vremena. ne postoji ljudsko biće na ovoj planeti koja je zauzeto 24 sata. Dakle, moraš imati bar 5 minuta vremena i sa tih 5 minuta kreni. Nije bitno da ti kreneš sat jedan da meditiraš i meditiraš nedelju dana i onda kažeš jao ne mogu više i odusneš. Ne, odredi sebi vreme koje ti je moguće tako da svaki dan imaš vremena. Što znači kreneš sa 5 minuta i sad naravno na ovom sajtu, one koje zanima im postoji sajt www.srednjiput.rs i tamo ima u meniju praksa. I tu ima jako puno instrukcija za meditaciju, ima i pod tim praksa ima link audio. Tu sam ja snimio gomilu nekih vođenih meditacija koju ti možeš da uključiš, slušaš, sediš i pratiš te instrukcije. Tako da ne bi sad tu, ja sad davao neke improvizovane, kako kažem, instrukcije, najbolje je otići, znači srednjiput.rs u meniju pod praksa, tu ima gomila tekstova, ali onome ko hoće zaista da... Da, to je skroz dobar savjet, zato što znam da je početnicima izuzetno teško sami da meditiraju, potrebno neko da ih vodi i to je odlično, jednostavno pustite, neko vam govori šta vi da radite, vi to radite i jednostavno u meditaciji relaksirate se. Tek kada se dosta isčistimo, onda tek možemo raditi meditaciju gde ćemo mi sesti pola sata bez misli i tako dalje. Pa i to je opet teško, a kamoli je. Ali dovoljno, evo ja mogu reći za sebe, ja ne trudim se, nemam pomar svaki dan, kad se nađe vreme, nađe se 5 minuta, 10 minuta, pomaže, samo iščistim otpad od tog dana, te impresije pustim kroz mene da prođu, iščistim se za 5 minuta, nastavljam dalje, tako da to bi trebalo neko da, mislim svako da koristi, pa eto, barem 5 minuta, stvarno delo i posle 5 minuta. Sad, ne, moramo imati, ok, postoje trenuci kad mi treba da zaista upremo se i radimo, ali postoje trenuci kad treba da se opustimo. To je to, i kola ne vozimo 100, nego pustiš pa pritisneš, pustiš pa pritisneš. Tako i mi smo neka kola koja jurimo i onda treba malo da stanemo. E, kad stanemo, to je zapravo to da mi moramo da se suočimo sa tom situacijom, stanemo. Kad ljudi stanu, onda su obično, dok jure, oni maštaju, jao, kako je bilo dobro da sam sad na nekom mestu, da je mir, tišina, i onda se nađu na tom mestu da je mir, tišina, i onda šta se dešava? Dosadno. Zato što je pod utiskom one jurneve, sad je ovo dosadno. A ne... Ili krenu negativne misli, emocije, svašta. Ja znam to, dosta naši ljudi ne mogu da izdrže da ništa ne rade. E, to je najgore. Čim stanu, e, onda krene se ona i onda mora nešto se radi. Tako da, to je znak da mora da stanemo i da vidimo šta smo sve tu radili, da prepustimo kroz nas. Umesto toga, dakle, kad stanemo... Završi to, pa ću ja te pitam kako da se priključe. Da, to sam teo da podsjetim sam ljude ili da posavetujem. Dakle, to kad se nađemo u nekoj situaciji gde je mir, tišina, kad se suočimo sa tom dosadom i onda prene taj impuls, treba ovo sad uzem knjigu da čitam, televiziju, pali ovo ono, ne, pokušajte da nekako nađete u sebi malo snage da ostanete sa tom dosadom i da ne odmah ne kvalifikujete dosadu kao nešto negativno. Dosada vrlo lako može da pređe u nešto vrlo korisno za vas. Zašto korisno? Pa zato što ćete na osnovu toga nešto naučiti. Kao što je tišina korisna da bi se slušali muziku, tako je i dosada ta korisna da bi se slušali svoj um, da vidite šta se događa u tom umu. Jer ako svi oko vas pričaju, vi ste zauzeti gledanje televizora, vi niste u stanju da posmatrate svoj um, a zapravo iz tog uma sve izlazi, sve proističe iz tog uma. Branko, evo za kraj nešto možeš reći kako ljudi da se priključe vašoj zajednici, kako radite, gde funkcionišite? Da, to je problem malo sad zato što je ova korona, mi imamo inače manastir u Čortanovcima, naše udruženje, posle mi smo bili prvo udruženje Srednji put, 2009. smo se registrovali kao udruženje građana, onda smo se 2019. mislim registrovali kao verska zajednica, a 2 godine pre toga smo osnovali manastir u Čortanovcima i tamo imamo 2 monaha iz Burme, iz Mjanmara. E sad, problem je u tome što je korona i mi smo zatvorili manastir da ne dolaze ljudi, da se ovi monasi ne razbole. I ranije smo imali recimo okupljanje u Beogradu i u Novom Sadu, grupne meditacije nedeljom, onda smo imali predavanja različita, imali smo letnje kurse meditacije po nedelju dana i tako dalje. Međutim, sve je to sad stalo zbog ove korone i mi smo sad koji mnogi na online, na Zoomu. Tako da na ovom sajtu, taj srednjiput.rs, na naslovnoj stranici ima tamo podaci, ljudi mogu da se priključe preko Zooma našim tim grupnim meditacijama i imamo i neke cikluse predavanja. Ja sam držao jedan ciklus o budističkoj etici, sad držim ciklus jedan koji je u toku o budističkoj kosmologiji i raznim stvarima i naravno onda tu ljudi imaju priliku da pitaju i da dobiju odgovor na ono što ih zanima. Ono što je bitno to je da sve naše aktivnosti su otvorene za svakoga. Mi nismo neka, kako da kažem, zatvorena grupa koja prima samo one koji su budisti ili ne znam šta. Kao što je Buda 45 godina lutao Indijom i pričao svakom koga je hteo da ga sasluša onome što je on smatrao da je za našu dobrobit, mi se isto toga pridržavamo. Ako nekog zanima meditacija, da nauči na meditaciju, mi smo recimo kurseve organizovali unazad 10 godina, ljudi dođu, nauče, više se nikad ni ne jave, nije uopšte bitno, mislim, tako i na ovim online meditacijama. Koga zanima da nauči da meditira, misli da će mu to nešto pomoći, super, nek dođe, nauči i nema nikakvih obaveza. Mi isto imamo, tamo ćete vidjeti na sajtu budističke knjige, štampamo budističke knjige zahvaljujući donacijama. Naravno, mi funkcionišemo samo na osnovu donacije. Tako da smo uspeli da skupimo neke donacije, da štampamo neke budističke knjige i mi ih delimo besplatno. Ono što je jako bitno to je da u našoj zajednici se trudi da sve što funkcioniše, funkcioniše na principu darova. Mi darujemo sve što imamo, znači znanje, meditacije, knjige, naše vreme, angažovanje, mi to darujemo. Jer smatramo da je, kao kažem, cenimo da ti darovi koliko pomažu drugima, toliko pomažu i nama. Isto tako, naravno, da bismo funkcionisali, ovo je svet u kojem nema besplatnog ručka. Oni ljudi koji smatraju da im to nešto donosi, oni nam pomažu time što uplate neku donaciju ili se sami angažuju u našim aktivnostima. Tako da pokušavamo da izbegavamo to tržište, jer jako je gadno, mislim, danas je sve više toga ima i u tim duhovnim stvarima, sve više trgovine. A ti uplati 200 evra pa dođi na kurs ili ne znam šta, za vikend kursi ili, mislim... Mi smo organizali vikend kurseve u ovome, kako se zove, našem manastiru, potpuno besplatno, ljudi dođu, donese neko, donese nam hleb, ovaj donese ne znam šta, svi zajedno jedemo i u petak se skupimo popodne, subota, nedelju popodne se raziđemo i tako da to je to. Tako da ti kad kažeš da nam se priključe, to ne znači da postanu članovi, mi nemamo članovi. Mi isto, kako kažem, nemamo neke članske karte, ne znam šta da što članovi, nego jednostavno ljudi koje to zanima. Tako da svako je dobrodošao, ukoliko želi da pomogne, super, ako ne, nemogućnosti je da pomogne, bilo da vremenom svojim ili novčano, opet, to nije uslov da bi učestvovali u našim aktivnostima. Branko, hvala ti još jednom, pa nastavit ćemo drugom prilikom, bude li bilo potrebno. Bilo mi je zadovoljstvo da i nadam se da će nešto koristiti, ovo što sam pričao sad i vašim gledalcima. Hvala i tebi, sve najbolje. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji, do sledećeg puta, pozdrav i Bog sa nama.